Čovek postaje velikan shodno stepenu na kojem radi za dobrobit drugih ljudi. Obezbedite sebi mesto u društvu najboljih, moto je Tehničkog fakulteta Mihajlo Pupin u Zrenjaninu i to sa razlogom, jer osim vrhunskih uslova za nastavu, ta obrazovana institucija svojim primerom uči studente kako da budu ne samo najbolji stručnjaci, već društveno odgovorni i građani i bolji ljudi. Na Tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin uz pomoć studentskog parlamenta redovno se organizuju humanitarne akcije poput predstava humanitarnog karaktera, zatim dobrovoljnog davanja krvi. Takođe u holu fakulteta je istaknuta i kutija za novčana sredstva koje su namenjena osobama kojima su ta sredstva potrebna. Takođe, savet fakulteta u skladu sa pravilnikom i statutom fakulteta oslobađa studente koji su deca samohranih roditelja ili žive sa jednim roditeljom, oslobađaju ih ili dela školarine ili u potpunosti troškova studiranja. Jedna od studentkinja čiji potencijal je fakultet prepoznao je Ljiljana Lučić, koja, iako živi u teškim uslovima, uz podršku oca nastavlja da ostvaruje vrhunske rezultate na smeru softversko inženjerstvo. To ja sam pretežno zato izabrala taj fakultet. Gledala sam i ostale fakultete po Srbiji, međutim nijedan nije pristupačan. Koliko se ja sećam da je s istim smerovima i onda sam se odlučila baš za ovaj. Nije bitno zato što je baš u mom gradu da ja živim, ali zato sam se odlučila za njega. Da znala sam, pitala sam i druge studente zadnjih godina i rekli su da je pristupačan i sve to. Zato sam se odlučila da upišem baš taj fakultet. Ona završava prvu godinu na smeru softversko inženjerstvo i zaista kao odličan učenik sa završenom srednjom školom veoma uspešno je položila prijemni ispit gde je čak od 100 maksimalnih poena ostvarila 99 bodova. Iako je student na budžetu, kao što svi znamo, uvek postoje određeni troškovi kao što su overe semestra, prijave ispita. Naš fakultet je Ljiljanu oslobodio svih troškova koje sam spomenula. Ljiljana je zaista pokazala veliku odgovornost i angažovanje. Bila je redovna na svim vežbama i predavanjima. Dosadašnji njen uspeh je zaista veliki. Prosek koji je ostvarila tokom prve godine studije je 10.00 i upravo iz tog razloga se fakultet, tačnije IKT klaster i Vega kompanija, su se odlučili da joj doniraju opremu kako bi nastavila sa dosadašnjim uspesima. Nisam se nadala uopšte i onda su mi iznenadili, pošto nisu tačno znali kako od prvog čekla da mi pomogu, koliko sam ja shvatila iz priče. I onda kada su odlučili se za laptop, onda smo se dogovorili da se nađemo, pa onda su mi uručili, mislim, izbjega IT. Osim fakulteta, Ljiljana Lučić naišla je i na veliku podršku svojih sugrađana, koji su okupljeni u baru Laza, organizovali humanitarni kviz u njeno ime i na taj način podržali njenu želju i njen trud u osvajanju softverskog sveta. Jedna od naših učesnica je dala ideju za Ljilju i bukvalno je to je otprilike ta priča kako se to sve stvori. Znam nekog kome bi mogli da pomognemo, saslušamo svi, upoznamo sve učesnike kviza da ne bi ispalo da mi sada manevrišemo sa tuđim novcem. Želimo svako da zna u svakom momentu gde će otići sredstva. Mislim, možete misliti kako je jednoj našoj sugrađanki koja je pomoć dobija prvo od svojih sugrađana, kojima se nije ni žalila, kojima nije ispričala svoju vrstu problema i koje je... Ja verujem da smo i bar malo vratili veru u ljude, a to je ipak najbitnije. Znači dosta, ipak je to kao neka nagrada. Neko zna da se ja trudim pa zato. Mada mislim, svako bi mi značilo da ga pohvalite za nešto, ne samo da mu donirate nešto. Dobra dela ne smeju da prođu nezapaženo. Javite se i predstavite svog heroja. Podelite sa nama dobro u ljudima.